Prokockala je šansu koju joj je pružila televizija Pink. Produkcija obavestila za drugare da je Ivana Keneški diskvalifikovan iz reality programa Elite, da će televizija Pink potraživati od nje na sudu 50.000 evra. Elito, ovim vam zvanično obaveštavamo da je Ivana Keneški diskvalifikovana i ona će na osnovu ugovora snositi kaznu od 50.000 evra, a Pink će je tužiti u skladu sa tim, glasilo je pismo. Desio se incident ispred prodavnice kada je Ivana ušla u sukob sa članovima obezbeđenja. Iako se na snimku ne vidi jasno da je fizički nasrnula na momke iz obezbeđenja, kruže komentari na društvenim mrežama da je udarila jednog momka, izlupala kamere i letele kamenice na sve strane.